Dobroveče, dragi prijatelji. Hvala vam što ste izdvojili vreme i odlučili da ovo veče provedete u društvu Aleksandra Ninković-Stašić, moje malenkosti i naše kolege. Kada vidim da dođete u ovako velikom broju, ja se uvek ohrabrim da u ovom vremenu površnosti, banalnosti i gluposti ima smisla baviti se nekim ozbiljnim stvarima. Zapravo, da bismo počeli da se lečimo od gluposti, površnosti i banalnosti, moramo da uspostavimo dijagnozu. Kao kod svake bolesti, mora da se uspostavi dijagnoza. I meni se prosto čini da je to Vladika Nikolaj već uradio i ja sam odlučio da upravo tim tekstom onoga što ja smatram da jeste na neki način dijagnoza naše bolesti i otvorim to poglavlje o Vladici Nikolaju. Pa da bih nastavio prosto da vidim, da već pronašao, ja ću vam pročitati da ne bih parafrazirao. Grešili smo i ispaštali smo. Uvredili smo Gospoda Boga, kažnjeni smo. Ukaljali smo se svakakvim nevaljalstvom, oprali smo se krvlju i suzama. Pogazili smo sve što je precima bilo sveto, zato smo bili pogaženi. Imali smo školu bez vere, politiku bez poštenja, vojsku bez rodoljublja, državu bez Božije blagoslova. Otuda nam propast i škole, i politike, i vojske, i države. 20 godina trudili smo se da ne budemo svoji. Zato su nas tuđinci poklopili svojim mrakom. 20 godina ruganja precima što su se opredelili carstvu nebeskome. Zbog toga nam, gubavog nam carstva zemaljskog ubitak. Kakvom smo merom merili Boga i svoje pretke, tako nam je odmerilo. I kada me pitaju šta nam se ovo dešava, ja mislim da nam se upravo ovo dešava. Kako se to dogodilo? Dogodilo se tako što je najbolja generacija srpskog naroda, ona koja je stasala negdje od 1903. do 1914. Pomenut ću samo neke, Jovana Skerlića, Vladiku Nikolaja, Jovana Cvića, Stojana Novakovića i mnoge druge, utrli su stazu i put da se odvojimo od sebe i da napravimo državu koja se zvala Jugoslavija. Po mom dubokom uverenju sa ove distance, jako verujem da su oni to sve učinili sa najboljom mišlju i vjerovatno je to najveći domen srpske političke misli. Iz ovog trenutka, znači, u Kragujevcu ja mogu da kažem da smo mi 1. decembra 1918. godine počeli da pijemo, a nakon Drugog svjetskog rata smo počeli da se drogiramo. I čini mi se da ta droga traje do današnjeg dana. Da bismo uspjeli na neki način da se vratimo sebi, mi moramo da pronađemo uporišta i putokaze. Aleksandre, i meni se učinilo da nema boljeg uporišta i boljeg putokaza u našim precima koji su umeli, kako je Nikola u svom obraćanju rekao, da iz saidvorskih pašnjaka, čuvajući goveda sa svojim drugarima, ili sa padina valjevskih planina, čuvajući ovce, dostegnu najviše visine. Ovo kad kažem najviše visine u svom vremenu, ja najbukvalnije to i mislim. Što se tiče Mihajla Pupina, od njega je 5 Nobelovaca, bio je osnivač NASA, znači dečak koji, pišući o svom Idvoru, o Svetosavlju, ne odričući se jednog trenutka ni sebe, ni srpstva, ni svoje majke, za mene je uvijek najdeljiviji trenutak kad Aleksandra priča kako Mihajlo Pupin, kad skupi na svom imanju u Norfolku svoje prijatelje, među kojima često bude predsjednik Sjedinjenih Američkih Država,
Kad hoće nešto da kaže o svojoj majci, on ustane i kaže: Gospodu, izvinite, ja kad pričam o svojoj majci, ja ne mogu da sedim. Meni dođe svaki put da se zaplače. Sličan je odnos vladike Nikolaja prema svojoj majci. Jedan i drugi su se, znači, napajali u zagrljaju na krilu svoje majke tradicijom srpskog naroda. Jedan i drugi su bili veliki zaljubljenici u gusli. Kada su otišli u svet, jedan u Ameriku, drugi se školovao u Švajcarskoj i u Engleskoj, nisu se odrekli ni sebe, ni svog porekla. Mihajlo Pupin je čak i dvorski dodao svoje ime, uz svoje ime i prezime, nego su naprotiv sve vreme baštinili i oplemenjivali svoje srpstvo, a svoj kosmopolitizam oplemenjivali s tradicijom naroda iz kog su potekli, ne odrekavši se ni jednog trenutka onoga što jesu. Ja mislim da je upravo ovo što je vladika Nikolaj rekao, da smo kako smo merili Gospoda Boga i svoje pretke, tako nam je odmereno. Oni su znali kako treba da mere i svoje pretke i Gospoda Boga, i zbog toga su stigli tamo gde su stigli. A koliko su bili veliki, najljepše svedoči činjenice da sve ono što su stekli u životu, svo znanje, sve kontakte i svu pamet, su darovali srpskom narodu. Kako smo mi njima to vratili? Vratili smo im loše. Vladiku Nikolaja smo proglasili za fašistu i nacistu i zabranili smo mu da se vrati u svoju zemlju sve do početka 90. godina. Da li je normalno da jedan čovek koji je sav svoj život darao svom narodu bude tako grubo, neljudski i bezbožnički odbačen od tog naroda? Mi moramo taj greh da platimo, sad je stigmano napad. Ali takođe moramo da počnemo da se kajemo i da se vraćamo sebi i vrednostima koje su zastupali Mihajlo Pupin i vladika Nikolaj. Vladika Nikolaj je bio zatočenik sve vreme Drugog svjetskog rata, u manastiru Vojlovici, u manastiru Žiče i u Boskinji. Na kraju su on i srpski patrijar Gavrilo Dožić bili zatočenici koncentracionog logora Dachau. To su dva najveća crkvena prelata u istoriji Drugog svjetskog rata koji su bili zatočenici jednog koncentracionog logora. Nakon Drugog svjetskog rata, na dušu vladike Nikolaja bit će svaljen greh da je bio fašista, upravo zbog govora koji je držao na Kolarcu o nacionalizmu Svetog Save 1935. godine. Koliko to nema veze sa stvarnošću i sa pamiću, govori o činjenica da je američki časopis Time u februaru 1939. godine za ličnost godine na planeti Zemlji proglasio Adolfa Hitlera. Dakle, stavove vladike Nikolaja u tom trenutku treba stavljati u kontekst perioda u kome su se oni dogodili. I ono što posebno treba naglasiti jeste da oni, pored toga što su baštinili svoj nacionalizam, oni su bili verovatno dvojica najvećih kosmopolita koji je dao srpski narod. I ta njihov kosmopolitski nacionalizam je danas nama nužna potreba i svi oni koji su se na neki način osvestili mogu biti zvonari slobode, mogu zvoniti da se što veći broj ljudi probudi. Sa druge strane, Gospod je rekao: mi smo so zemlji. Znači, ne možemo očekivati da na nedeljnu liturgiju dođe ceo Kragujevac. Tama je ona mera koliko ljudi dođe, jer ako kuvamo neko jelo, vi znate koliko soli treba da bude da to jelo ne obljutavi. Ja vas molim da to soli što ima, bar tu količinu sačuvamo, da ona ne padne ispod tog nivoa. Hvala vam na pažnji. Verujem da je ova knjiga lekovita. Dobroveče i drago mi je što imamo prilike ponovo da se družimo. Ja sam ushićena. Nisam tužna, nego ushićena što možemo večeras da govorimo jasno o ovoj knjizi. Tužno je to što nije deo Bukvara postala ranije, jer bi neke bolje generacije
izlazile i odlazile u svet, ali ovo je istinito slovo. Za njega nikada nije kasno. Zamislite, Nikola Pašić jednog majskog dana dobija pismo od Mihajla Pupina. Otvara pismo i u njemu čita. Nikolaj Velimirović, Pupin kaže, episkop Nikolaj, to vam je kao Sveti Sava danas, samo u anglosaksonskom svetu. Upokojio se Mihajlo Pupin, a Sveti Sava tadašnjeg vremena piše: upoznao sam mnoge velike ljude, jednu gromadu, jednu stenu, zvala se Mihajlo Pupin. Pričati o njihovim susretima jeste pričati o prepoznavanju. Snaga, ja uvek kažem dva puta, mogli su da izaberu i jedan i drugi, konforniji, lakši, na svoju dobrobit. Oni su se odricali tog puta lako i birali da koračaju onim trnovitim, težim, neizvesnim, ali za dobrobit svoga roda. Poštujem reč kosmopolitizam, ali pre te reči, da bi stvarno bio srpski kosmopolitizam, da bi imao tu premisu nacionalnog, ja sa tebe molim, Bane, da ti pročitaš šta Pupin piše, a ne piše samo u svojoj autobiografiji, nego piše na mnogim mestima. Pobegao sam sa vojne granice zato što su carevi te zemlje hteli da me pomađare. Iz Praga sam pobegao jer sam se protivio austrijskom germanizmu. Pobeći ću iz Delaware City-a ako se od mene očekuje da odbacim svoje srpske nazore i postanem Amerikanac. Moji srpski nazori su moja majka, moje rodno mesto, moja srpska pravoslavna crkva i moj srpski jezik. Ko od mene očekuje da se odreknem svojih srpskih nazora, to je isto kao da mi oduzima život. Nosio je ponosito svoje nazore i ja sad idem na kraj ove priče. Sedi pored postelje Mihajla Pupina. Ja namerno govorim i Mihajlo i Mihajlo, on je kršten kao Mihajlo. Ali 79. godine na jednom naučnom skupu biva odlučeno da on bude Mihajlo. Te mu se stavlja slovo J, da malo to Mihajlo ne zvuči suviše verujuće, da ne cepa uho. Nikada, ni na čemu važno, Pupin se nije potpisao drugačije nego kao Mihajlo. E sada, stižemo na tu scenu poslednjeg njegovog intervjua. I sad zamislite njegove reči koje su putovale decenijama kroz Ameriku. Novinar New York Timesa počinje intervju sledećim rečima: sedim pored jednog pastira, idvorskog pastira, koji je, vidite, postao jedan od najvećih naučnika 20. veka. Prvo pitanje: profesore Pupin, da li vas je nauka odvojila od Boga? Komentar da se profesor smeši i kaže: ali mene je nauka približila Bogu. Mene do nauke dovela vera moje majke. Ja se samo nadam da će i moja nauka danas ljude dovesti do njene vere. Toliko jednostavno, toliko jasno. Ja opet molim da zamislite trenutak, ovo me skoro nikad ne pričam, a u stvari trebalo bi svaka tribina da počne ovom pričom. Piše Mihajlo Pupin: crtam jedan krug, u njemu pastira. Pastir svira frulu, oko njega je stado, iznad njega su zvezde. Kaže svom izdavaču, pišući mu ovo kao pripremu za razgovor: vidite, ovo je moja najbolja fotografija, ovaj dečak, to sam ja. Tokom života nije dozvolio na koricama ni jedne njegove autobiografije da bude bilo šta drugo. Mora je biti samo utisnut u zlatotisak, ovekovečen taj znak tog pastira koji je sa zvezdama i sa govedima.
čuva vladika Nikolaj jednu Pupinovu rečenicu kao pripremu za njegovo predavanje. Kaže episkop Nikolaj tada, predavanje Pupin počinje rečenicom: ja sam bio govedar u Banatu, pa sam uzet od svojih goveda da javljam ljudima dela gospodnja u prirodi. Toliko jednostavno i toliko pravo. Vi ste govorili o spisku Pupinovih dobrih dela. Reći ću vam dve stvari. To je veoma krnji spisak. Jedan profesor sa ekonomskog fakulteta uzeo je spisak da to preračuna, imam ja neke cifre, koliko to danas vredi. Krnji, nisam ni stavila sve što imam, a to što u naznakama imam, to nije ni prišlo blizu ni arhive, a kamoli knjizi. Posle tri dana me zove čovek, vidno uzbuđen, i kaže mi: Aleksandra, ti si nešto pogrešila. Ja reku: profesore, krnji spisak sam vam dala. Ma kaže, taj tvoj krnji spisak danas bi vredeo 2 milijarde dolara. 2 milijarde dolara njegovih darova, ubrizganih u teškim vremenima u tkivo srpsko-kulturnog, obrazovnog sistema i humanitarnog sistema. Jedan miraz zabeležen na hiljade podeljeno, 20.000 školskih stipendija. Koliko bi trebalo ovih prostora da se ispuni da bi mi izbrali 20.000 dece, koliko ima studenata na vašem univerzitetu danas? Uvek je vezivao stipendije za Svetog Savu. I ja to pokušavam i nadam se, i drago mi je da se to u knjizi prepoznaje, da smo Bane i ja intuitivno stavili svetosavski okvir. Istorija srpske nauke, ni nasleđe Pupinovo, ni nasleđe Teslino, ni nasleđe Milankovićevo, ni nasleđe velikog Ivana Đaje ne postoje bez Svetosavlja. Ne zato što ću ja reći mora da ih je Sveti Sava inspirisao, nego zato što su oni o tome pisali. Najsistematičnije, najurednije o tome piše Pupin, ali svi pišu. I opet mi u bukvaru nemamo, prepoznajemo svi ime Teslino, ali njegova rečenica koja je odzvanjala u Americi: čovek ne postoji bez morala, moral ne postoji bez Boga, znači čoveka nema bez Boga. Vrlo teslijanerski, veoma jasno i veoma kratko, ali on to piše, piše na mnogim mestima. E, tako isto među koricama ove knjige postoji jedna, rekla bih ja, istorija prećutana, zaboravljena, ali postoji jedna istorija časti. I ja molim Nikolu da pripremi pismo, da pripremiš pismo, neću da ga parafraziram, ti ćeš da ga pročitaš. Pismo oficira Đukića jednoj austrougarskoj devojčici, jer imaš negde blizu sebe, ili će Vane da ti pronađe. Ja ću vam samo reći da ovo je jedan istini događaj. Evo, imamo istoričara koji je video i originale, dva pisma se čuvaju, bitka je strašna. Evo, ja ću dati samo uvod. Bitka je na Adi Ciganliji, jedna od prvih austrougarska napada. S jedne strane srpska vojska brani se čojstveno, sa druge strane, tu je episkop Nikolaj Velimirović. Tu je episkop Nikolaj Velimirović. Sad zamislite šta znači čojstvo koje je nama neophodno. To da su bili dobri ljudi, to je prva i najvažnija poruka. Dakle, u pitanju je boj za Adu Ciganliju, to je sam početak sukoba. U pitanju je, dakle, noć između 27. i 28. augusta. Vladika Nikolaj je, dakle, bio među tim vojnicima i prešli su i preko Save i preko Bežanije da oslobode Zemun i tako. Onaj događaj kojom je Vladika Nikolaj prisustvovao se, dakle, zbio posle bitke, kada su prosto tela poginulih zakopavana i kada je isto, dakle, kada je taj tretman primenjen i na poginulim austrougarskim vojnicima. Dakle, među poginulim je pronađeno i telo potpukovnika Augusta Schmidta, jednog od komandanata operacije neuspešnog napada,
i pošto je on sahranjen uz vojne počasti, u njegovom džepu su našli neotvoreno pismo kojima je poslala ćerka iz Beča. Preživjeli oficiri na čelu sa pomenutim majorom Đukićem su odgovorili mladoj Austrijanki i evo delova teksta. Poštovana gospođice, sa teškim srcem i bolom u duši, iako smo neprijatelji, prinuđeni smo da vam prvi javimo tešku vest da je vaš neumrli tata, heroj oficir i komandant 32. Austrijskog puka, danas herojski pao na čelu svoje jedinice, braneći svoga cara, svoju zemlju i svoju zastavu, a u teškoj borbi na srpskom zemljištu na Adi Ciganliji. Iako ste izgubili oca, imate njim da se ponosite, jer je herojski i dostojno jednog viteza heroja pao na polju časti, braneći svoju otadžbinu. U isto vreme vas izveštavamo da smo današnjom uputnicom poslali vam 4000 kruna koji smo novac našli u džepu vašeg pokojnog oca sa pismom i molimo vas da nas u prijemu ovog novca izvestite jer nam je mnogo stalo do toga da primite i novac i pismo. Vašeg oca dostojno smo sahranili sa svim počastima, obeležavajući njegov grob jednom primjernom krstačom, tako da kad se svrše ratne operacije i zavede mir, vi možete sa vašom poštovanom porodicom doći u Srbiju i naći telo vaše tate pristojno sahranjeno i grob očuvan. Primite naše najiskrenije viteško saučešće da vama i ostalima vašima Bog podari dug i srećan život. Major Đukić. Major Đukić piše porodici neprijatelja s kojim se borio za spas srpske zemlje, s kojim se krvavo borio, želi dobro zdravlje ćerci neprijatelja i njegovoj porodici i dug i srećan život. Ta vrsta čojstva je nama neuhvatljiva, a vredela je i vredi za svako vreme kao mera časti i dobrote. Ja opet podsjećam na tu reč. Bili su i Mihajlo Pupin i episkop Nikolaj, sveti vladika, neustrašivi ljudi. Mi govorimo o najtežim vremenima 20. veka, ali su bili ljudi. Dobar čovek je veća mera. To je ona univerzalna vrednost, ono što vredi za čitavo čovečanstvo. Mihajlo Pupin je krenuo u svet, pošto je sa 13 godina rekao i to je spitao svoju majku šta je svetlost. Ona mu je na to odgovorila, sve počinje svetlošću. Ja ti, dete moje, ne mogu dati odgovor na to teško pitanje, ja nikada nisam naučila ni da čitam, ni da pišem. Tada ona odlučuje, posle sna, snoviđenja i ovog događaja, da mu da jednu šubaru, jedan kožuh i da ga pusti u svet da pronađe znanje. Šta to znači u svakom vremenu? Jedino muško dete, sin koga je dobila posle 40. godine, odlazi u svet o kome ona ništa ne zna, koji ne poznaje, vođen njenom verom, a ne njenom brigom. Danas je to naša mera. Mi danas brinemo o svemu. Ona je verovala da će njen sin uspeti. Njen sin je zapisao, ja ću sigurno ugledati obale Amerike, sada se moja majka moli dragome Bogu, on će sigurno uslišiti njene molitve. Nikada do kraja, ne završim citat, vi ste me inspirisali. Kaže Mihajlo Pupin, nisam ja stigao u Ameriku kao pečalbar da zaradim novce, ja sam krenuo u potragu za znanjem, znanje mi je donelo imanje, nije bilo obrnuto, ali pre imanja, pre svega, pre znanja, uvek sam ištao carstva nebeskog, sve ostalo došlo mi je za tim. Taj krug, kao krug svetosavlja, mora biti naš predznak. Kada otvorim ovu koricu, s tim koračamo kroz knjigu, zbog toga nam i ovo pismo ne deluje neverovatno, zbog toga je moguće da se neprijatelju koji je nepravedan, koji tu ne treba da bude, koji vas napada, i njegovoj porodici pišete časno, pružajući i ruku i srce ka jednoj devojčici, pružajući misao i pružajući molitvu. Ako vam kažem
da je vladika Nikolaj zamišljao velike stvari. Od štamparije u Žiči do velikog zvona u Ohridu, od knjiga preko pomoći na raznim stranama, ne bi tih zamisli bilo u praksi da nije bilo njegovog prijatelja. Sve što zamisli, on bi rekao Pupinu, Pupin je izvlačio finansije svoje i omogućavao da pomoć krene. Sad vi zamislite šta piše na najvećem zvonu toga vremena koji imalo više od 2200 kg, potpuno čudesno zvono. Pupin daje da se ugravira na najvećem zvonu toga vremena. Palim borcima na Kajmakčalanu da se taj pomen čuje do neba. Smatrao je Mihajlo Pupin da zvona nisu ništa drugo nego barem glas, eho glasa koji nam stiže sa nebesa. Zbog toga nije poklonio i darovao samo ovo jedno zvono. Evo ga zvono u Bitolju, evo ga i treće i četvrto zvono za koje saznaje, sve u nekim etapama. Koliko nesebičnosti ima u jednom čoveku, govori činjenica da kada mu episkop Nikolaj tražio štampariju, sad zamislite, Mihajlo Pupin u Žiču šalje najbolju štampariju toga vremena koja može da štampa i knjige i ikone, šalje nešto što je posljednji naučni krik ne samo za Srbiju, ne samo za region, nego i za svet, dok ga nisu Nemci bombardovali u Drugom svetskom ratu. Možda je Hitler bio na prvoj strani Times u koje godine, 36 ili 8? 38, a 39, 2. februara je bio. 38, proglašen za 38, ali u 2. februara 39. Je izašao na naslovnoj strani. Tad je Gertruda Stein tražila da on dobije Nobelovu nagradu za mir, ako znate. Pa to ne bi se od danas mnogo razlikovalo. Ona je bila feministkinja i LGBT. Pa da, razumem. To je to. I Jevrejka. Ali sada zamislite Mihajla Pupina, koji dobijajući, ovde samo vidite kraj govora, ne vidi se početak govora, kada dobija medalju John Fritz, ustaje, gleda u naučnike, industrijalce, kao što ja gledam u vas. I zamislite šta prvo izgovara. Nećete mi zameriti, dragi prijatelji, ja danas ne vidim vas. Evo u prvim redovima vidim lica mojih drugova sa idvorskih pašnjaka. Zar ih ne čujete kako me pitaju, Mihajlo, koji su te sveci i Boži i anđeli vodili od tvog malenog sela do ovog veličanstvenog hrama znanja u Americi? I kaže veliki čovek, 32. godine, zar ne vidite, da nam predstoji rat opasniji i grozniji od prethodnog rata? Zar ne vidite da propadamo u mržnjama, predrasudama, ekonomskim krizama? Zar ne vidite da smo osvojili sile toplote i elektriciteta, ali da nismo osvojili ništa? I onda ide deo koji ste vi rekli, dok ne osvojimo silu koju nam je naš Gospod Isus Hrist doneo pre skoro 2000 godina, dok ne osvojimo silu ljubavi. Treba imati srce uz te čudesne ruke, treba imati čudesno srce, pa ustati i reći tako lako i jednostavno dok vas posmatraju oči najuticajnijih 32. godine u Americi. Upozoriti ih, videti i ono što te oči ne vide i setiti se svojih drugova sa idvorskih pašnjaka u prvoj rečenici. Reći ću vam samo još tri detalja. Sedi predsjednik Woodrow Wilson tokom velikog rata, dovodi da mu svira gusle Petar Perunićić Perun. Perun svira gusle predsjedniku Amerike, a Pupin objašnjava šta to izgovara Perun dok svira gusle. Kada su dali počasni doktorat episkopu Nikolaju, kada mu je dao Kolumbija univerzitet, episkop kaže: meni to nije potrebno, zahvaljuje se.
Dekan mu kaže, vama nije, ali nama jest. I tako dobija počast. Ja ću zamoliti da vam Bane samo to izgovori. Amerikanci prave razne liste. Svrstali su Pupina na mnoge liste. Koja tri sveta čoveka stoje jedan uz drugog na američkoj listi? Evo, ja ću vam samo reći da na tom malom spisku episkop Nikolaj, naš sveti episkop Nikolaj, stoji uz Jovana Krstitelja bez trunke senke. Svi su mu se odužili. Pa nisu se samo njima. Pupin u onim delovima koji su brisani iz autobiografije posle Drugog svetskog rata, on je bio decenijama obavezna lektira u Americi. Milutin Milanković kroz Vasionu i vekove bio je obavezna lektira u Nemačkoj. Čitav svet koristio je zlatne putokaze na koje smo mi zaboravili. Ja moram da vam kažem svoje iskustvo. Kad sam tražila arhivu o Pupinu, u Americi, u svim arhivama, svi znaju ko je Michael Pupin. Svi imaju spremno da mi šalju 500, 700, 1200 strana. Kongres kad mi je poslao 600 strana, ja vama ne mogu da objasnim, na 600 strana Pupin brani Teslu pred američkim kongresom. Pitam se, da se to pročita, to mora da je više dana. Nije to moglo biti u jednom danu 600 strana. On brani polifazni sistem Nikole Tesle, nije to zabavno čitati, ali okrepljujuće i strašno da pored silnih teslijanera mi to nemamo prevedeno, da mi to nemamo objavljeno. Pupin sedi u američkom kongresu, šta mi je poslala kongresna biblioteka? Ne smatraju ugroženim se na bilo koji način. Svu prepisku Teslinu, o Nikoli Tesli, o Milošu Obiliću, o kosovskom boju, njegove prevode Zmajevih pesama, njegove reakcije, kako Tesla piše, pa meni je potreban američki kongres da bi došla do pisma na srpskom jeziku, gde Tesla piše, zamislite, izašao je u Centuriju, prevod kaže Tesla nekolikih Zmajevih pesama. E to, po reakcijama, čini mi se da je više što sam učinio za srpstvo od bavljenja svojim elektricitetom. Sad zamislite kako to sve jasno, to grebe dušu, grebe srce, grebe um, stiže iz kongresne biblioteke. Iz knjige je stigla do kongresne biblioteke, stiže iz NASA-ine arhive. NASA ima dve počasne prostorije. U čitavoj NASA-i, jednu posvećenu Galileju, jednu posvećenu našem Pupinu. Tamo kada pitate za Mihajla Pupina, za njih je on prvi, za njih je on najveći, šalje vam fotografije gde vama srce zastane, on je na prvom sastanku, šalje vam priče o sonaru, o načinu komunikacije među avionima, šalje vam načine na koji se NASA Pupinu odužila. Kad krišom pogledate u Wilsonov institut, vi samo malo oni šalju sve. Vi kod nas i da hoćete, vi ne možete da pronađete većinu dokumenata. Lupom da tražite u memljivim podrumima, pa da se nadate da ćete u nekoj kutiji doći do nekog papira, pa da će neko raspoložen za pupinizaciju srca i duše biti raspoložen da to skenira, kopira ili barem dopusti da fotografišete. Zbog toga su zvonari slobode važni. Barem je zrno arhive Pupin tu, barem je deo istinite priče, prepiske, dokumenata tu, pa kao takvo čudo ne može biti prepušteno zaboravu, memli i podrumima, pa mora da živi na našu korist i na korist naše dece. Hvala vam puno. Što mnogo više okupujemo, ja hoću da završim nešto vezano za Vladiku Nikolaja. Poznat
poznata engleska književnica Rebecca West, koja je objavila brojne knjige, ali se uglavnom bavila putopisima i pisala je za New York Herald Tribune. Objavila je knjigu Crno jagnje, sivi sokol. Preporučujem vam da tu knjigu pročitate, naravno je deo vezan za Srbiju. Ali šta je ovde važno? Znači, jedna osoba koja se bavila putopisima morala je da sretne mnogo, mnogo ljudi. Posle suseta sa vladikom Nikolajem, ona je izjavila da je vladika Nikolaj najizuzetnije ljudsko biće koje je srela u životu. Inače, kada je Stanislav i Naver odveo u Gračanicu, posle vremena provedenog u Gračanici, kada je izašla napolje, rekla je, izašla sam u ništa. Ako nema ni jednog drugog razloga da ne damo Kosovo, ta rečenica Rebeke jeste dobra. A 1937. godine, kada je Milan Stojadinović hteo da potpiše konkordat sa Vatikanom, vladika Nikola je uputio jedno pismo tadašnjem ministru prosvete da ne učini to što Milan Stojadinović traži od njega, a mi bismo mogli danas našoj celoj vladi tu rečenicu da uputimo. Evo šta kaže vladika Nikolaj. Pismo jednom ministru. Vreme je kratko. Teže je biti čovek nego ministar. Nemoj se naljutiti što se usuđujem dati ti jedan savet. Možda jedini i poslednji u ovom životu. Budi čovek, makar ne bio ministar. Hvala. Veća veličina ljudi dolaze u ove naše prostorije, to smo se više uveravali u to koliko su ti ljudi jednostavni, koliko je sa njima lako dogovoriti se i kako vam reči nisu potrebne. Ja vam formalno nisam poželjela dobrodošlicu jer sam se trudila da oduzmem što manje vremena. Ali mogu da vam kažem da u ovim ovde prostorijama, a verujem da će publika da se slože sa mnom, malo je bilo ljudi koji su sa više emocije izgovarali rečenice koje ste vi večeras izgovarali, tako da je ova vaša tribina bila ne samo dirljiva, nego je bila gotovo potresna od lepote koju ste nam dali. Hvala vam, od srca vam hvala. Dakle, i kada smo naše večerašnje goste pozvali, vi znate, mi smo siromašni, naš grad, naši oci, naša vlast, ne smatra da je kultura važna, sport, vremenska prognoza i kultura na kraju, to vam tako nekako dođe. Ali većina ovih ljudi velikog srca odgovara na isti način kada počnete da se pravdate i kažete, znate, mi možda imamo za putne troškove, a oni ne dozvole da završete rečenicu pa vam kažu ne, nije važno, važno je da dođemo i da se družimo. To je bio Aleksandrin odgovor kad sam ja počela da se pravdam za to da ne znam da li će da bude para. Još jednom, najdublju zahvalnost dugujemo vama i svim drugim ljudima, zahvaljujući kojima je naša biblioteka ovako, puna divnih ljudi, puna različitih programa. Ja zahvaljujem i vama što ste odvojili vreme, a znala sam da ćete da odvojite vreme i da dođete, ovo je nesvakidašnja prilika.
i mi se vama nadamo ponovo. Hvala vam u srcu. Uvek hvala vam. Koliko imate nešto da pitate, da kupite knjige, slobodno izvolite. Pucajte dok smo tu. Znači, to je, iako je Kragujevac postaje naš grad. Evo, Dejan Milošević je tu, vi ste tu, znači, kao da smo kod kuće. Tako da, ali zaista, zaista. Kada smo išli na promociju u Crnu Goru, tamo ljudi, naši ljudi, veoma teško žive. Išli smo u Nikšić, Podgoricu, Budvu i Bar. U Baru žive pravi vitezovi. Tamo ko je Srbin, ta je i najveći, i najsnažniji, i najlepši, i najpametniji, i najmudriji, sve je. I priča meni veki iz Bara, kaže, Aleksandra, sad ćete ići malo u Nikšić, malo u Podgoricu, oni su dobri domaćini, a onda dolazite kod mene, dolazite kući. Tako da nekako sa ovom knjigom ja se uvek osjećam kao da dolazimo kući i molim vas, ako imate bilo šta na umu, da... Nažalost, sve te arhive, evo nisam vam to rekla, ta ogromna arhiva, sad ima preko 30.000 strana. Ja i kad bih htela nekom da ostavim, da čuva neka institucija, verujte da ne bih znala kome da ostavim na čuvanje, jer uglavnom čuvam to što ispada iz nekih tajnih mesta, teško mi je da neko brine uz mene o tome tako srčano i pravo i nadam se da će jednog dana Idvor umeti i moći imati snage i želim svima da kad stignete posetite Pupinov Idvor, da prošetate njegovim ulicama, da vidite njegove pašnjake i ako dođete lepih, tokom lepih dana vidjet ćete rode koje su tamo stalne. Idvor je grad sa najviše roda u Vojvodini, tako da eto, moja topla preporuka, ko želi da vidi barem komadić današnjeg živog Pupina, mora da ode do Idvora. Eto, hvala vam i pitajte, molim vas, ako recite. Htio sam ja nešto da kažem, možda vam nije poznato, a valjalo bi da se zna i da se nešto po tom pitanju i uradi. Vladika Nikola je tu štamparju koju pominjete. Nisam čuo za Žiču, ali znam da je ta štamparja bila u Kragujevcu. To je druga. Štampari je oštampano negde oko, po mom saznanju, negde oko 1.800.000 knjiga. I ta štampari je posle rata zaplenjena od strane komunista i to je bila prva štamparska mašina u štampari Nikola Nikolić. I ta štampari je, kao što vam je poznato, više ne postoji, ali je prodata sa svim mašinama. Mislim na Tijeviću i ovo što drži, inače ove kasatnice i tako dalje. Ovo je Finić ovdje, dobro. Samo da vam kažem, vi sad meni govorite novu stvar, to je druga štamparija. To nije ova koja je završila u Žiči, ovo je druga. E da, ja sad nisam znala za ovu i moramo to sve da pronađemo. Hoćemo. Siguran sam u to da je ta štamparija bila temelj ove štamparije Nikola Nikolić koja više ne postoji i da je prodata zajedno sa svim. Vrlo moguće. Sad, moguće da oni ne znaju šta imaju ako su uopšte tu štampariju. Ne, pa ne znaju, sigurno nemaju svest. Sumnjam da oni to znaju, uglavnom ta mašina više ima vrednost eksponata. Ali nema veze, hvala vam što ste rekli, jer meni je bitno da i taj dar ubrajamo među Pupinove darove. Samo da vam kažem, posle Drugog svetskog rata, 1946. godine, sa tri fonda, sad saznajem četiri fonda Mihajla Pupina, skinut je sav kapital i ostavljeno je po jedan dinar. I mene akademik Dragoljub Živojinović, dok je bio živ, naš veliki istoričar, ovako kaže, molim te, nađi ime i prezime. Pa rekao, profesore, kako mislite da nađem ime i prezime, nema teoretske šanse, nije to jedan čovek radio, to je. Pa kaže, znam, ali nađi da se barem osramoti neko ime i prezime. I to mi onako stalno zvoni u glavi, odgovornost mora da ima ime i prezime. Ne moramo da znamo imena i prezimena, ali priču moramo znati. Mnogo vam hvala na tome. Evo imamo još jednu. Ja vam da kažem, ja sam gospođu Aleksandru slušao prije par godina u Dalju. Pa vas pitam sada, da li ćete ove godine 25. maja biti u Dalju i kojim povodom da čuju programčanu?
Pa bih posle profesora časlava nešto gledala. Ajde, pitajte, ja moram nešto da vam kažem. Evo, vi ste me sad inspirisali, kratko. U umetnosti i nauci, ne znam da ću stići 25. maja u Dalj, ali sigurno idem u Dalj. U Dalju je najbolja stalna postavka o nauci koja postoji u regionu. Ako moram da kažem ko je najveći u nauci, nije ni Tesla, nije ni Pupin, nije ni Mikalas, nije ni Ivan Đaja, najveći je Milutin Milanković. On je najbliže Vasioni, najbliže je svetlosti, on je tvorac kanona. Jel mi verujete da njegov kanon osunčavanja nema ko nije hteo da obori jer ne odgovara finansijski modernim tokovima, obarali, prokušavali, nisu ga oborili. Samo su pokušavali da nađu grešku kod Milutina Milankovića i grešku mu nisu pronašli. Četiri tima u jednom trenutku na četiri strane sveta su silne kompjutere tražila grešku u proračunima Milutina Milankovića i tu grešku nisu uspeli da nađu. Mi obeležavamo uglavnom godine rođenja i godine smrti. Između te dve tačke postoji čitav životopis različitih čuda. Ova je godina kada je pre 100 godina Milutin Milanković došao na naš univerzitet, bio pre toga u zatvoru kazamatu, bio je u prostoriji bez prozora i napisao je: tada sam najbolje video zvezde, nekim kamičkom i noktima crtao je zvezde po prostoriji te zatvorske ćelije i došao do nekih velikih i ozbiljnih uvida, nikako sam. To što je on uradio kasnije uz pomoć papira i olovke, to je nemoguće za bilo koje vreme, to je neoborivo i to je savršeno. Poslednji spis koji nije bio do sada objavljen, Milutina Milankovića. Zamislite, poslednji spis komunisti nisu dali da se objavi. Ćirilična mašina jedan primerak, ćirilični rukopis crnim mastilom drugi. 20 strana, naslov je Smrt Marka Kraljevića. Čitav život u znaku. Jedan velikan, jedna duša i jedna pamet nedostižna oprašta se i suočava sa smrću pišući najlepše slovo o pesmi Smrt Marka Kraljevića, dam svom prijatelju, doktorantu koji je specijalista za književnu kritiku i on mi kaže: vidiš Aleksandra, i da ne znam da je Milutin Milanković, ja bih ti rekao da teško da je neko ovome pisao bolje i lepše. Postoji hiljade razloga što treba da odemo do Dalja. Nije lako. Mora da prođete bulevarom Alojza Stepinca, mora da uđete u Hrvatsku ulicu, mora da vidite znanstveni muzej i da zakoračite u njega. Kad zakoračite, Đorđe Nešić već čeka i nastaje ne priča, nego nastaje istinita bajka i vi učite o čoveku koji je ovome svetu i o njegovim granicama znao više od bilo kog drugog čoveka koji ikada hodao zemljom. Više i od Galileja, i od Giordana Bruna, i od svakog velikog koga svet obeležava. Ja se izvinjavam, ali moram ovako strasno, zato što je nepoznato koliko je veliki bio Milutin Milanković i nadam se da se vidimo ponovo u Dalju. I živi u Srbiji. On je birao da živi u Srbiji, on je izabrao. A znate kad mu je u Austriji jedan investitor, danas je to poznata reč, doneo da ga ubedi u investiciju kofer pun para. Pun da ga fascinira. Ali gde je Milutina Milankovića da fascinira parama? Prolazi Milutin pored, lupa taj vrh te torbe i kaže: hvala vam, ne razumem čemu ovo, nije potrebno. Izađe i nikad se ne vrati. Ni tom investitoru, ni svom poslodavcu. Nema tih para koje mogu da kupe dušu čoveka, kada je čovek prav. Ja imam još jedno pitanje. Rekao sam profesoru Časlavu, ali možda nije zgodno, pa bih pitao sve vas ovdje u publici.
Ja sam više puta bio u Dalju i slušao i dragu Aleksandru i ostale. Tamo isto su bili ovakvi, možda još duži aplauzi za Aleksandru. I dođem ovdje u Kraljevac i želio bih posjetiti ulicu Milutina Milankovića. Da li zna neko od vas gdje je ta ulica? Bivša Đure Đaković. Molim? Od Broničke fare pa do Mečkovca. Znači ima? Do, ima 5 km. Kako nije? Kako nije? Dragoslav Stejević. Dragoslav Stejević. Nima. Nima. Molim vas. Nima. Pobrekovac. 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 Sve. Ništa Šrejovići veli. Dragojevac nema ulicu Milutina Milankovića. Nema ulicu Nikole Tesle. Nema. Poslao sam. A ima Grge Jankovića. Nema ulicu u tebi deci. Ima Mladena i Reković, Grgo Jankovića. Hvala. Hvala vam na ove, ove, znači moja pomiljena i priča. Veliki je i on. Ovo je upravo kompatibilno sa onim što sam ja pročitao na početku. Moja majka iz okoline Krupnje, ja sam tamo imao isto jedno predavanje i vidim da se, to se dogodilo prošle godine, glavna ulica zove Maršala Tita. Na 20 km od Mačkovog kamena čuvene oficirske bitke, gde je poginuo 171 srpski oficir, gde je ranjen Đorđe Karađorđević, a pod šatorima srpskog saniteta bila heroina Velikog rata Nadežda Petrović. Ja njih pitam, ljudi, da li ste vi normalni? Onda se meni jedan čovjek javi i kaže, ali znate li vi kako se ta ulica zvala pre Drugog svjetskog rata? Ja kažem, ne znam. Kaže, Archibald Rajs. Pa ja vas sad pitam, stvarno, da li smo mi normalni? Archibald Rajs ostavio Švajcarsku, ostavio udoban život, prešao preko Albane, svoje srce pohranio na Kajmakčelanu, gde su srpski junaci kojima je Mihajlo Pupin darovao zvono, promijenimo njegovo ime i stavimo ime maršala Tita, austro-ugarskog vojnika koji je ubio možda mog ili nečijeg tuđeg pradedu ovde među Srbima, koji je bio član vražije divizije i silovao po Maču i po mom Šapcu. Ja sad mogu da razumijem 45. Niko nikog ne pita, pošto sam bio član državne komisije, znam da je do sada spisak narastao na 60.000 ljudi ubijenih od 44. do 53. I u takvoj atmosferi vi ne možete da se pitate za ulicu. Ali 2018. valjda možemo. Međutim, nije to najstrašnije. 90% Srba danas misli da je to normalno. I zbog toga se ja pitam da li smo mi normalni. Simboliku imena Mihajla Pupina, znate šta znači ime Mihajla? Mihajlo, mi, kao, ako idemo u tom anđelskom... Znate šta znači na hebrejskom? Na hebrejskom? Kao Bog. Kao Bog, Bogu sličan, da. Bogu sličan, da. Da, jesu. Mislite da ipak imalo to značaja? Ja apsolutno mislim da je to imalo značaja. Znate ko me uverava da moram da mislim da govorim, makar i čudno, Mihajlo, episkop Nikolaj. On nikada nije zapisao Mihajlo Pupin, uvek je pisao Mihajlo kaže, Mihajlo je bio, Mihajlo je imao predavanje, da, kao Bogu bliži, Bogu sliči. To. Izvolite. Znači, htio sam, kad smo već kod ulici, da dodam još jednu stvar, jedan podatak za koji mislim da većina ljudi ne zna. Kad pogledate istoriju Poljske, koju su Poljaci pisali, vidjet ćete da je Nikola Koprednik Lužički Srbin. Pretpostavljam da to većina ljudi ne zna. Ne znam, ne znamo li da je Bach. Kad smo već kod nauke i kod svega, jest. Treba proveriti pa i to dodati. Istina, ne možemo ni od njih da napravimo stubove. Verujte mi da je Milanković Nemac, Francuz ili Englez, a ne bi postojalo trga ni ćoška da se ne zove njegovim imenom, univerziteti bi nosili njegovo ime, svugde gde živi taj narod nosilo bi se ime tog velikana, da ne pričam i o drugima. Ali ja, evo, nastaju drugi Zvezdobrojci i vama ću premijerno reći,
razmišljam šta da radim, to su tek velike nepoznatince. Atanasije Nikolić, Ruđer Bošković i Ivan Đaja. Jean Đaja, pa kad zovete Francusku akademiju nauka i tekako imaju šta da vam kažu. Kako da ne? Kad je se upokojio Aleksandar Fleming, Ivan Đaja je došao na njegovo mesto. To su ogromne stvari. Znate šta je pisao? Njegova autobiografija nikada nije objavljena iako je napisana. Objavljeni su 36. godine poslednji put. Dubrovački razgovori, razgovori udvojeni iz vodu, gde Ivan Đaja piše kako imao 12 godina, njegov otac kapetan lađe, plove Dunavom i razgovaraju, da vidite šta piše Ivan Đaja, o čemu su razgovarali tokom plovidbe, pa to ostavlja bez daha. Vi ste potpuno u pravu. Ja uvek mislim za svako dete, ali za svakog čoveka, da mu bude lakše i da bude bolji čovek. Izvinite, dosadni smo, znači to je, ali ove priče kraja nemaju. Hvala vam.